Pre nego što se upustio u proizvodnju zanatskog piva, Miloš Stojanović iz Zaječara pravio je takođe rakiju i vino. Ideja da otvori mini pivaru krčkala se dugo i realizovana je pre 2 meseca. Sada ovde nastaje omiljeno piće tokom letnjih meseci, mešavinom ječmenog slada, vode, hmelja i pivarskog kvasca za 15 do 18 dana dobije se u ovom slučaju nefiltrirano pivo. Koristimo inače 3 vrste hmelja za naše pivo, za sada proizvodim samo 1 vrstu piva, to je klasičan lager pivo. 3 vrste hmelja, od toga 1 gorki, 2 aromatična i sa tom nekom aromom mislim da smo i naši nekako pogodili ukus potrošača ovde. Znači to se pivo definitivno razlikuje od industrijskih piva, malo je gorčije i malo aromatičnije, ima tu neku voćnu aromu. Proces fermentacije traje oko 2 nedelje, nakon čega se pivo hladi i tek onda se može degustirati. Pio sam pivo po celoj Evropi. Probao sam preko 100 vrsta piva i mogu vam reći da sam iznenađen kako je to. Možda sam možda malo bio i skeptik kad je krenuo u tu proizvodnju. Mislim da je to malo komplikovano napraviti kvalitetno pivo, ali je ovo pivo vrhunsko. Vrlo je pitko, specifičan ukus, gorčinu taman koliko treba. Razlikuje se upravo po svom ukusu, specifičnom ukusu, koje stvarno ima ukus na neke voćkice, na breskvu, mandarinu, na med, eto da. A pravilno posluženje piva podrazumeva? Šta je pre svega bitno? Naravno da je čaša čista, da je ohlađena vodom ili na neki drugi način i da se pivo natoči tako da pri vrhu dobije malo pene. Ta pena pri vrhu svakako štiti pivo od dodira sa kiseonikom, sa vazduhom iz okoline i na neki način čuva tu njegovu aromu i ugljen dioksid koji je u njemu. Znači, bitno je da imamo dobro natočeno pivo sa nekih 1 do 2 prsta pene na vrhu. Ono što je interesantno jeste da s obzirom da je ovo nefiltrirano pivo, u sebi sadrži više kvasca, samim tim i više vitamina B, koji je svakako dobar za organizam, za kožu, nokte, kosu i tako dalje, tako da ukoliko se konzumira u nekoj normalnoj količini, sasvim sigurno da je zdravo. I pivo ne goji. U planu je proširenje ponude. Uskoro će početi proizvodnja tamnog, odnosno crnog piva, a u hladnim danima Zaječarci će moći da probaju i zimsku varijantu ovog pića, ale pivo koje sadrži malo više alkohola.